Islam od nas traži, i to su prvim generacijama tako dobro znali. Oni su iza sebe imali nešto što mi ne poznajemo. Arapi su iza sebe imali džahilijet. Grijesi, nemoral, sve što čovjeku može pasti na pamet. Ali onog momenta kada su obukli košulju Islama, oni su okrenuli strancu, zaboravili su sve. A mi živimo u jednom nekom savremenom dobu gdje bi mi da objedinimo sve živo. Ti pogledaj sad naše sestrice po Sarajevu kako. To su opet biseri čoveče kakvi ima muslimanki koji su otkrivene. Ali hajde malo kod ovih sad momenta pokrivene. Ona bi da bude pokrivena, ali da bude u to vrijeme i evropljanka i da bude u trendu i da miriši i da je šarena i da je crvena i da je našminkana i da je uska i da pokaže i stražnicu i grudi i koliki joj prečnik ovdje, kako se to kaže, struka, kolike su joj broj cipela, sve živo ti na njoj vidiš. I kaj, ali pokrivena. Šta si ti pokrila? Ajde da vidimo šta si pokrila. Nije niko su, viri i kosa, razumiješ. Znači, hoćemo ko ono da objedinimo, eto, mi smo muslimani, ali možemo mi u Evropu, vide mi se malo minđuše, malo mi je vrat otkriven, malo mi se vidi zarez, razum, malo mi se ruke vide, malo su mi suknica pouska, ali suknica daj, kamo sreće je suknica, to su helanke, to su neki džilbabi, to ja mislim, ni šetano u šetan nije mogao konstruktovati. Šta je to više izmislo? Da sve to liči osim na hijab i džilbab. I tako, i slična, ali kod žena je malo izraženije zbog hijaba, a i muškarci su blizu. On bi da bude musliman, ali musliman koji može i muziku, može malo i pivo, može malo i sa djevojkom za ruku, eto ako malo i se i poljubi, nije to nešto strašno, to ono malo evropski. Može malo i u kafića, neću u kafića, pred kafića on sjest. I ovako, i na, može se malo i dopisivati preko Facebooka sa sestricama, kako si sestro, možda ti kažem hadis dana, možda ti citiram kuranski ajet. Hoćemo se mi zajedno u džennetu vodat, za ruke, vako, nako. Meni jedan brat priča, nešto došao, nešto priča, kaže, eto ja s nekom tom svojom koju sam mašikovo, kaže, ja njoj kažem, haj ti meni kaži kao šta ti pri meni imaš neki loši osobina da se ja popravljam, pa ću ja tebi kazati. Reko, baš mi je drago da znam, reko, kako se ašikuju na taj islamski način, hajmo kao mi popravljati sebi sad, ala, gdje ti meni kaži, šta ja trebam popraviti? Ja ne znam šta trebam popraviti. Aj, čovječe, pa to vjeruj, to je toliko providno, Allah mi. Znači, jednostavnije nego kroz staklo gledati. I to mi hoćemo da objedinimo. Ja bi da budem musliman koji se ni po čemu, kad slučajno odem u Njemačku gore. Nema tvrti možda da sam ja musliman. Osim ako je zaustaviš, kaj, kak se zoveš? Mujo. Mujo, muslim, muslim. E, ali izgled, ponašanje, postupci, sve si ti Germani. Ali ti si samo mujo. Ali kao ja sam musliman. Ko sad, to je poput ovih sestara. Ona hoće kao, da ja nosim hijab. Ali čekaj, gdje? I sad kaj mi pokušajemo da napravimo taj neki miks. Koji ne može, vraću moja draga. Ovo nikako ne znači da čovjek treba da bude osoran, da, ovako. Ne, ali islam od nas traži. Prihvatio si islam, živi islam. Praktikuj islam potpuno. And, nije problem čovjek nešto ne zna, pa uradi. Hajde, evo, rećemo, ašikuje sa djevojkom, ali ne znam. Ali problem kad ti to znaš, ali ono, eto ja to pokušajem da budem civilizovan, da ne budem odbačen, da ne budem prozivan. Da, pa poslanik bolji od tebe 8.000 miliona stotina puta, pa su njega prozivali da je lud, da je sihribas, da je. Pa šta si ti čoveče? Šta hoćeš ti da tebe niko ne prozove?
Nako u džennet uć, ono ti, kao ti si neka faca da prođeš do dženneta, ni na jednu minu da ne staniš. Ne može, Habibi, nema teorije, to je put na koji mora biti iskušenja. Onda ti sad neko kaže, ako budeš dobar neki student, dobit ćeš, šta ja znam, u najprestižnijem hotelu, neki stan, tvoj stan. Misliš da će ti dati za to neki lahak ispit. Pa kako onda za džennet koji je vječan da dobiješ ispit koji gdje te neće ništa... Ja mogu u svemu da budem ko čafir i sve, samo eto, imam, nadio sam djetu ime Mujo, Mohamed, i eto godine ga to u džennet. Ne može, braćo moje draga. Ja znam neki sestara, a i neke braći, ali opet primjer sestara. Sestra koja je do nekad, možda nosila čak i nikav, ali evo nećemo nikav gor, nosila široki džilbab, nosila mahramu jednobojnu, nije se šminkala, pa onda to sve polako počne. Ha, malo mahrama boja, malo džilbab, samo malo strukirani, pa malo razrez, pa onda nakon toga ide, to je jednodijelni džilbab, pa onda ide dvodijelni, malo tunika i dole je suknja, pa onda tunika ta doživljava razno razne improvizacije, skraćivanja, sužavanja, razno razni dezeni, i to ide, usto dolazi malo, uši dolazi, miris dolazi, šminka, i to se gubi. Nakon 2-3 godine ti pogledaš onu osobu koja je bila ovdje, to je se izopačilo, ne možeš vjerovati da je tu ista osoba. Tako i, zašto? Zato što želi da spoji nešto nespojivo, da bude i musliman, i da ide prema džennetu, i da bude tu negdje, da je sa svima, ne može. Ovo ne bude da neko pogrešno shvati. Samo govorimo o jednom momentu. Ovo nikako ne znači trebaš biti na ulici osoran, trebaš koga vidiš šamar mu spucat, na svakoga namrgođen biti, ovo ne. To ne znači. Ali kažem, trebamo se odreći džahilijeta, jednostavno. Ne možeš biti musliman i svaku noć izvinješ mijenja drugu ženu i sa svakom se ljubiti, sa svakom se vodati, jašikovati, dopisivati i malo bezalkoholni i alkoholni i nealkoholni, ovako i inako, i sve to, i još biti musliman. E, ne može. Može, ovo što sam navio, bezalkoholno može. Da neko ne misli da ne može bezalkoholno. Kažem, znači, mi pokušajemo nešto napraviti, neki miks. Ne. Islam, živim po tome. I nemoj drugi zavaravati i zamajavati. I kaj mi to na nas ubi nam ambicije? Ne može, pa mogu naklanjati. Šta se ja imam trudit, pitat, ići gore, mogu li klanjati u razredu, mogu li... Nema tu ambicioznost. Naklanjaću, bolan. Može li ovako? Može. Može li? Sve može. Nema ambicioznost. Neću propustiti namaz kad bi planeta, propast, pogin. Neću, samo namaz.